Poštovana gospođo Lambrecht, dame i gospodo novinari, posle razgovora sa nemačkim kancelarom Olafom Šolcom i ministarkom spoljnih poslova gospođom Analenom Baerbock, danas sam imao čast da u Beogradu ugostim nemačku ministarku odbrane Christine Lambrecht. Imali smo sadržajne, otvorene i iskrene razgovore i čini mi se da i angažman koji Nemačka pokazuje u regionu Zapadnog Balkana govori o njihovoj želji da se svi približimo Evropskoj uniji i rečenice koje izgovorio i kancelar Scholz i gospođa Baerbock, ali danas gospođa Lambrecht o jasnoj i ne samo evropskoj perspektivi, već o mogućnosti za brže pridruživanje Evropskoj uniji su dobri signali i važni signali za našu zemlju. Nemačka je najvažniji partner Srbiji i mi to ne smemo da krijemo. Dakle, pre 8 godina Nemačka je bila partner broj 4 u Republici Srbiji. Danas je Nemačka ubedljivo najveći partner našoj zemlji i mi ove godine očekujemo da trgovinska razmena, ukoliko ne bude nekih većih problema, dakle, ukoliko se nastavi samo istim tempom, bude na nivou od oko 7,5 milijardi evra, što je gotovo neverovatno imajući u vidu činjenicu da pre samo 8 godina je to bilo na nivou od 3,5 milijarde evra. Mislim da su to velike, važne vesti za našu zemlju. Što se tiče saradnje u oblasti odbrane, gospođa Lambrecht je bila u poseti Sarajevu i ona je došla u kratku posetu našem regionu, razgovarali smo o situaciji u regionu. Ono što sam rekao gospođi Lambrecht, to je da će Srbija da čuva mir i stabilnost, da je to naša politika, da je to naše trajno opredeljenje i pružio sve i lične i političke i garancije države Srbije da ćemo se tako ponašati. Nisam koristio priliku da govorim loše o nekim drugima u regionu, jer to Srbija ne radi, to rade neki drugi njima na čast, a da li i ko je koliko govorio istinu, to sam rekao gospođe Lambrecht, moći će da se vidi u narednih 6 meseci, pa će biti jasno ko se služio neistinama, ako ništa drugo nije lagao. Mi imamo veliki prostor u razvoju naših zajedničkih odbrambenih mehanizama i saradnju u oblasti odbrane. Mi smo potpisali krovni sporazum 9. juna 2021. godine. Na osnovu tog sporazuma mnogo toga možemo da razvijamo. I već ove godine imamo značajno više aktivnosti nego prethodne 2021. godine. U različitim, dakle, oblastima tu saradnju možemo da razvijamo, dakle, od vojne medicine, školovanja, obuke, saradnje u oblasti kontrole naoružanja, zajedničkog angažovanja u više multinacionalnih operacija, do svih drugih oblika saradnje. Danas smo, naravno, govorili o sukobu u Ukrajini i po pitanju pravne i političke prirode sukoba postigli saglasnost. Razume se, gospođa Lambrecht mi je prenela na izuzetno učitiv način očekivanja i zahteve Nemačke i Evropske unije oko ponašanja Srbije u budućnosti. Ja sam govorio o tome kako je pozicija Srbije. Govorili smo i o razgovorima i pregovorima sa Prištinom. Zahvalio sam se Nemačkoj na tome što su nas sinoć organizovali susreti sa prištinskim premijerom Kurtijem i što smo mogli da razgovaramo. Ma kako da smo razgovarali, bolje je da razgovaramo nego da ne razgovaramo. I zaključit ću sa jednom rečenicom koju sam čuo od gospođe Lambrecht. Važno je da razgovaramo, važno je da razgovaramo otvoreno, važno je da budemo fair, pošteni i iskreni jedni prema drugima, pa makar se i svađali, jer tako u demokratskom duhu se razgovara o budućnosti i ja verujem u evropsku budućnost, kao što verujem u dobru volju i namere naših nemačkih partnera da nam na evropskom putu pomognu.
Želim da se zahvalim na pažnji svim našim nemačkim sagovornicima u prethodnom dva dana, da se zahvalim gospođi Lambrecht na poseti Srbiji, da kažem da uvek dobrodošla, a ja ću sutra govoriti u 18 sati na ovom istom mestu o mnogim drugim aspektima i o svemu tome šta nas čeka. Mi ćemo morati da se oslanjamo i da vidimo kakvu podršku, iako imamo i dalje stabilne finansije, da očekujemo, jer sad vidite svaki dan kako jedna po jedna zemlja saopštava da će ovu godinu završiti u recesiji, svi podižu referentne kamatne stope zbog stope inflacije i tako dalje. Mnogo, mnogo problema ekonomskih, tako da za sve to moramo da pronađemo rešenje i zato nam je važno da imamo česte, važne, otvorene i dobre razgovore sa našim nemačkim partnerima. Još jedan put hvala, dobrodošli i molim vas da se uvek osjećate kao kod svoje kuće ovde u Srbiji.